Pusie skos, neka nekapit ne bod, neka sija kao far, mala mrdaj tu stvar. Ajde! Hoću da vidim kako trup te je poneo, hoću da je naša šoma da ne bi zagoreo. Guza ima publiku, ide gore dole koda ima hidra u liku. Kako da ti opišem, toliko veliko dupe ispod kišobrana pokisne. 93. godište, ispod leđa nosi čudovište. Van kontrole, teško se kontroliše. Blejiš sivom, ona prođe, ti smoriš se. Jebi ga, to tako funkcioniše. Koda je Kelly, dolaze u dvorište. Promoviše se vrlo.